Društvo za akademski razvoj je 2013. godine pokrenulo kampanju Kultura na dar za očuvanje i promociju kulturne baštine u Srbiji. Kulturno nasleđe čini duhovnu i materijalnu osnovu postojanja jednog društva i zato je potrebno pažljivo čuvati sopstvenu kulturu. Na teritoriji Srbije su se kroz istoriju preplitali različiti uticaj i svaki njen kraj je poseban na svoj način. Cilj kampanje je zapravo očuvanje vrednosti i produžetak veka trajanja kulturnog dobra kroz njegovu promociju, a tim povodom naša gošća je Alisa Kockar, koordinatorka kampanje. Dobro jutro, Alisa, i dobrodošli Novi dan. Dobro jutro, bolje vas našla. Alisa, hajde prvo da kažemo, dakle, kampanja se sastoji i zapravo iz dva dela. Prvi deo je ono što se očekuje da ljudi pošalju film, je li tako? Evo, možete vi bolje da ispričate o čemu se radi. Dakle, kakve su predispozicije, šta je ono što svi oni koji žele da pošalju film i treba da urade? Ono što je nama važno jeste da uključimo što veći broj građana Srbije u priču o kulturi, dakle da se svi mi zajedno brinemo o zaštiti i promociji kulturne baštine i zato pozivamo sve građane, bez obzira na pol, starost, nacionalnost i bilo koju drugu karakteristiku, da zapravo pošalju film ili fotografiju o svom omiljenom kulturnom dobru. Dakle, to može biti kulturno dobro u jednoj od 3 kategorije: mesta, ljudi i događaji. Filmovi traju do 3 minuta i šalju se na mail kulturanadar@gmail.com. Možete ga poslati direktno ako je manjeg formata ili preko, recimo, WeTransfera ako je većeg formata. I više autora može da radi na jednom filmu i svaka osoba može da pošalje koliko god želi filmova. Što se fotografija tiče, svaka fotografija treba da ima jednog autora, što je nekako i logično, ali svaki autor može da pošalje koliko god želi fotografija. Da. Sada, dokle traje taj konkurs? Konkurs traje do 1. maja. Tada će stručni žiri zasedati i odlučiti o 6 pobednika. Dakle, po jednog pobednika iz svake kategorije: mesta, ljudi, događaji za film i mesta, ljudi, događaji za fotografiju. I 7. pobednik, odnosno pobednica, će doći i na osnovu glasova publike i njih 7 ćemo nagraditi na dodeli nagrada krajem maja meseca. Koliko je do sada ljudi poslalo? U ovom trenutku imamo 6 fotografija. 6 fotografija. Da. Dobro, a kada je reč, evo da se podsjetimo možda prošle godine, kako je to bilo? Prošle godine, da kažem, bilo zaista fantastično. Imali smo skoro pun amfiteatar Narodne biblioteke Srbije i dobili smo velik broj filmova, ali i ogroman broj fotografija i imali smo preko 100 autora, što je zaista jedna velika stvar i zato smo ove godine zapravo zaključili da je ovo najmasovnija kampanja kada je kultura u pitanju u Srbiji. Mi sada imamo prilike da pogledamo fotografije. Odakle su se ti videomaterijali dolazili? Koliko su ljudi bili onako inspirativni koji su slali filmove i fotografije? Zaista iz cele Srbije, od najsevernijih do najjužnijih mesta, od istoka do zapada, jer se trudimo da medijski promovišemo kampanju u svim delovima Srbije, da dođemo do što većeg broja građana, jer postoje i zaista postoje mnoga mesta, kulturna mesta ili ljudi koji su se bavili kulturom ili događaji koji se organizuju svake godine i decenijama, a da zapravo javnost za njih ne zna. Sa mnogim takvim smo se i upoznali tokom prethodnih godina. Ono što uvijek koristimo kao primer jeste spomenik u Dimitrovgradu, za koji zaista, iako se mi bavimo kulturom, ranije nismo znali. Koliko uopšte shvatamo važnost kulturnog nasleđa? Koliko se nekako i stvari menjaju kada govorimo i o promociji kulturne baštine? Ja sam optimistična, zaista jesam, zato što svake godine vidimo sve više mladih ljudi koji se uključuju, sve imamo bolju saradnju sa školama, učestvuju đaci sa svojim profesorima i reakcije koje dobijamo su zaista nama važne. Dakle, važno je da razgovaramo o tome, važno je da upoznamo svoju kulturu, važno je da stalno imamo neki dijalog u tom kontekstu i onda možemo suštinski da napredujemo. Da, ljudi koji se bave razvojem i kulturnog turizma, šta vam oni kažu? Dakle, zbog čega nije dovoljno razvijeno tako brendiranje kulture na ovim prostorima?
uglavnom kažu da je novac u pitanju. Novac. Da. Po tome je i ova kampanja zapravo drugačija, zato što mi zaista se ne bavimo novcem, dakle ne postoji priliv nekog novca u kampanji, sve nagrade koje dobijamo su od sponzora i mi ih direktno prosleđujemo našim učesnicima. Ono što bih voljela da naglasim u tom kontekstu jeste da dakle, imamo 7 glavnih nagrada, ali s obzirom da su svi koji su učestvovali u kampanji naši vitezovi od kulture, kako ih nazivamo, onda se ipak, zahvaljujući našim sponzorima, uspevamo i da nagradimo njih makar simbolično. Makar simbolično, da, to je zaista važno. Vidite li nakon dodale tih nagrada, da li su se neka mesta u Srbiji onako postala popularnija? Zaista jesu. Pričali smo recimo, i koje je ranije bilo poznato, ali je tada ipak privuklo pažnju javnosti. Imali smo momke iz Novog Sada koji su snimili film o tome kako oni rade i čiste Novosadsku tvrđavu i onda je to zaista bila u pažnji medija jedno vreme nakon toga. Ono što će ovu dodelu nagrada možda karakterisati jeste novitet koji smo ove godine uveli u kampanji, pošto se stalno trudimo da ipak uvedemo nešto novo da bismo bili drugačiji. Sada imamo specijalnog gosta kampanje, kao što ima i recimo sajam knjiga i veliko nam je zadovoljstvo da je ove godine naš prvi gost ambasada Kraljevine Norveške. Dobro, da, baš smo danas i pričali ambasadoru Norveške. Sada, hoće li biti u budućnosti nekih sličnih akcija vezano za očuvanje i promociju kulturne baštine u Srbiji? Pa mi planiramo da nastavimo da se bavimo ovim, tako da mogu sigurno da kažem da da. Ovo je 5. kampanja po redu i dakle bavimo se zaštitom i promocijom kulturne baštine već 5 godina, pola decenije i planiramo da nastavimo. Ono što nam je želja jeste da uključimo još veći broj ljudi u kampanju i zato smo ove godine osmislili i maskotu kampanje. Malog mrava možete vidjeti na sajtu kulturanadar.dar.org.rs i pozivamo sve osnovce da nam u naredne 2 nedelje pomognu da zapravo naša maskota i dobije ime. Dobro, a zašto baš je mrav maskota? Zato što je vredan u borbi za očuvanje kulture. Dobro. Eto, još jednom da kažemo, dakle, do 1. maja svi oni koji žele da učestvuju i u promociji kulturne baštine, dakle, mogu da pošalju video materijale ili fotografije, je li tako? Do 1. maja možete vidjeti sve na sajtu koje sam malo prinavela, dakle kulturanadar.dar.org.rs. Tu je i sam formular za prijavu, a sve se šalje na mail kulturanadar@gmail.com. Dobro, eto, pozivamo naše gledalce da budu vredni, onako kao mravi i da pošalju u što većem broju video materijala i fotografije. Lisa, hvala mnogo na gostovanju. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu, pa ćemo pratiti, naravno. Hvala i vidimo se. Da, vidimo se, naravno. Kad bude dodala nagrada, onda bit ćete naš ponovo gost. Naravno.